Poznato je, gospođo Vasić, da su sela na Staroj planini uglavnom sada sa staračkim domaćinstvima. I tim povodom vi ste, s obzirom na prirodu vašeg posla, da brinete i o pored ostalog o starim licima, pokrenuli i zapravo već se realizuje jedan veoma značajan projekat u tom smislu. Pa evo da kažemo više detalje o tome šta projekat podrazumeva, a koliko sam lično saznao da je zaista naišao na veliko odobravanje i podršku. Tako je, projekat je ispao, radili smo ga veoma kratko, ali je ispao jako dobar i prosto je pre svega naišao na odobravanje komisije pri vladi, odnosno Ministarstvu pravde, koji je ocenio ovaj projekat kao jako dobar i kvalitetan i gde je u jednoj jakoj konkurenciji ovaj projekat dobio sredstva od Ministarstva pravde na osnovu odlaganja gonjenja po krivičnim sankcijama. I mi smo počeli sa realizacijom projekta u septembru mesecu, kada smo izvršili pripreme. Sam projekat je u stvari rezultat analize našeg rada u prethodnom periodu sa starim osobama, odnosno sa ostarelim stanovništvom u ruralnim područjima, jer smo u proteklom periodu, naročito u zimskim mesecima, imali problem sa stanovnicima udaljenih sela, naročito sela Gornjeg Visoka, gde se sada projekat i realizuje, koji ne žele da napuste svoje domaćinstva, a njihovi srodnici ili rođaci ili deca najbliži su daleko od njih i u datom momentu ne mogu da im priskoče u pomoć i ne mogu da zadovolje neke njihove osnovne životne potrebe, kao što su potreba za kuvanom hranom, potreba da nalože peć ili šta god već, i potreba da se dostave adekvatno lekovi ili neka druga vrsta pomoći ukoliko je iz domena socijalne zaštite, ukoliko je potrebno. Analizirajući tu situaciju, mi smo tako i napravili ovaj projekat i, kažem, krenuli u realizaciju i obuhvaćeno je tri sela Gornjeg Visoka. Mi smo planirali da sva sela budu iz Gornjeg Visoka, međutim, negde smo to brže realizovali sa ova tri sela koje su bile jako spremna. A to su? A to su Dojkinci, Brlog i Rsovci. I predsednici mesnih kancelarija ovih sela su ljudi koji su bili jako spremni za ovu našu priču. Poznaju svoje stanovništvo, poznaju kome je potrebna pomoć i znamo da će ta pomoć otići u prave ruke, a takođe i poznaju ljude, odnosno žene, domaćice, kako smo ih mi nazvali, koje će moći da zadovolje uslovima projekta, odnosno da pripremaju hranu i da tu hranu dostavljaju na naznačene adrese. Njihova uloga nije samo pripremanje hrane, već i prosto skeniranje situacije kod u porodici gde ulaze, odnosno možda to budu i jednočlana domaćinstva gde ulaze, i prosto njihov je zadatak da vide da li je toj osobi još nešto potrebno i šta je ono što mi možemo da izađemo u susret ukoliko su, kažem, potrebe iz domena socijalne zaštite. Domaćice su imali taj neki kratak kurs, što bi se reklo, ili obuku, šta sve one treba da rade. To su žene od poverenja koje su predložili pre svega predsednici mesnih kancelarija. I mi smo napravili jednu zanimljivu društveno korisnu priču samim projektom, gde smo očigledno postakli te sela, da, odnosno predsednike mesnih kancelarija, da na osnovu ovog projekta i sami preduzmu neke radnje i prosto sami da se organizuju kako bi pomogli ostarelom stanovništvu, što je dobro, što je negde i naša misija, da ne možemo mi sve sami, ne može Centar socijalni rad sve sam da odradi, ali jesu, za sela su naši partneri, upravo predsednici mesnih zajednica, i što su oni spremni i sposobni da sarađuju sa nama i naravno sa drugim institucijama, to je efekat bolji, veći i jači. Na koji način su oni, recimo, ako tako mogu da kažem, unapredili projekat, uneli neku novi sadržaj, svežinu? Evo, predsednik mesne zajednice, odnosno mesne kancelarije Brlog, već ima neke nove ideje i akcije,
A mislim da je proteklog vikenda sprovao jednu akciju u selu koja je imala širi značaj, pošto mi projektom ne možemo da obuhvatimo sva domaćinstva. Negde su to 5 ostarelih osoba ili 5 domaćinstava, negde su 7, upravo u Brlogu su 7, oni su hteli svi u stvari da budu korisnici naših projekta, ali mi nismo tako planirali, prosto sredstva nam ne dozvoljavaju da to budu svi stanovnici ovog sela. I oni su proširili akciju pa su sobstvenim sredstvima ovaj projekat, da to kažem, proširili, ali za taj dan i na ostale stanovnike. Imaju i određene akcije, kažem, pomoći do samopomoći, vrlo su dobro organizovani, vrlo dobro brinu o svom ostarelom stanovništvu i mislim da im je ovo što smo mi uradili, ono što su oni uradili, znači jedno, da kažem, zajednički put do ostvarenja određene zaštite i odnosno unapređenja usluga, da tako kažem, socijalne zaštite ili možda čak i kreiranja nove usluge. Ja moram da kažem da je obuhvaćeno još jedno selo, sada to je Vojnegovac, koje je malo sa zakašnjenjem počelo da ušlo u realizaciju ovog projekta, ali iz opravdanih razloga. Mislim da to neće biti smetnja kasnije u našoj evaluaciji i izveštajima. I kažem, dobro će biti da na kraju, kada vidimo efekte ovog projekta, kada evaluiramo projekat, da ukoliko ima potrebe da nastavimo sa ovom dobrom praksom i da se uključe, znači, ljudi koji bi mogli finansijski da nam pomognu da ovaj projekat bude i održiv, a kasnije možemo da ga pretočimo, odnosno možemo ga pretočiti u određenu uslugu i prosto možemo ili licencirati uslugu, ukoliko, kažem, se pokaže kao dobra, ili nastaviti samim projektom ukoliko ima sredstava.